Brksolini, gde me vodiš to danas? Da, vodim te na skvoš malo da probaš. Dobro, fino mi deluje s polja ovaj centar. Ovo je trenutno jedini koji mi imamo ovde i trudili smo se to bude kako treba. I nadam se će biti zadovoljan. To sa... A ja sam, mi nije bitno. Ja sam uvijek zadovoljan, bitno da akcijamo. E, reci mi, ti si ono difovac. Tako je. Viđa smomak, ali otko skvoš? Pa vidi, skvoš sam isto preko fakulteta, kako sam i ono sve krenuo, tako, je, tako i skvoš, iz odbojke sam došao u ovaj sport. Preko ovaj, rekreacije za sport, od mog mentora. Kako sam ušao u teren, to je bilo to. Ja sam inače timski igrač, sve što sam radio, radio sam timski i ovaj prvi individualni sport koji me zasenio. Da. Kako sam uzao reket u ruke, to je bilo to. Da, koliko si visok? 95. Je li to prednost ili mana u skvošu? Pa vidi, za mene je prednost. Za mane ne znam još. Da, da, dobro. Sačekat će nas Rutra i Jeca, ona naša profi takmičarka, pa vidjet ćemo mi tebe s njom, a ovo što ćeš mene da učiš, ajde obaška. To ćeš, to, da. Spremi se. Tu si, čekaš me, a? Tako je. Loptica, ovo je neka guma, jel? Tako je, kaučuk. Kaučuk, jel? Kaučuk. Znači, skupa priča. Skupa priča. Reket je kakav u odnosu na pa, teniski? Pa reket je karbonski, mnogo je lakši. A lakši. Više je neka suza, jel tako? Pa, malo suzica, je tako je. Izduženije. Ima različitih oblika, ovo je jedan od oblika. Ali da, lakše je dosta jer brže igra, manji prostor. Potrebno da, da se napravi balans u ruci. Ko bi rekao da će jedan, ono... Jedna veština koja je nastala u zatvoru da bude toliko popularna među japijacima. Hvala zatvorenicima. Da, jeste, koja je priča sa skvošom i kao biznis ljudima? Što to, što je popularno? Pa znaš kako, vreme je novac. I onda ajde kako ćemo napravimo lakšu priču, da dođemo, oznojimo se, odemo na posao, skinemo delo, istuširamo se, idemo rasti. Da, da, intenzitet je jak, je to? Jak znači... intenzitet, ne treba puno ljudi, e, ajde dođi da odigramo jedan skvoš pa idemo dalje. Dobro, da, onako delo je malo... čudno nekako, neću kako, kažem... Kako ti je šibica? Da, neću zatvoren kažem klaustrofobično, ali te tera na nekako ovde akciju, znaš, ušao si ovde i nekako ne ide da stojiš, znaš. Si došao na akcijenje. Tako je. Kako držati reket? Evo ovako. Poenta je, glavni, možda prst u hvatu, to jest u gripu, je kaži prst. Dobro. On mora da bude istaknutiji od ostalih i da ga staviš na ovu unutrašnju falangu. Znači, evo ga. Tu, sa spoljne strane, ostali napraviš latinično slovo V i dobro, nasloniš reket uvek da bude težište na kaži prstu. Znači, da leži ovdje. Da leži tu. Znači, nećemo da ga zatvorimo, nego ga potpuno drugačije od... Tako je. U skvošu sve radimo jednom rukom. Dobro. Znači, backing forehand. Nema dvoručnih udaraca. Ima, retko, ali nije efikasno. Dobro. Toliko koliko bi trebalo. E sad, u odnosu na druge sporte, lupom igramo tenis, ti ja smo jedan preko puta drugog. Dobro. A ovde smo, tu smo. Je, pa, ti si iza mene... paralelno smo. Tako je, paralelno. Sve što radimo, gledamo, svi zglobovi, ramena, glava, oči, dobro, sve ti je uprto ka bočnom zidu. Dobro. Jer ti je cilj da lopticu pošalješ paralelno. Znači, loptica ide sa onog zida, tako, ali ja sam okrenut ovako. Tako je, gledaš dobro lopticu, ali ti je telo okrenuto tako da bi ti mogao da se suprotstaviš loptici i odigraš paralelni udarac. Dobro. Tvoj zadatak je da mi odigraš paralelno. Znači da se vrati tako lopta. Tako je, da se vrati. E sad, evo ja ću ti pokažem šta ti treba da radiš.
ja sam iza tebe, nabacujem, tvoj zadatak. Staneš bočno, probaš da doteraš loptu do mene. Bacu neka žabicu na moru. Kako baci žabicu? E, uradi to sa forehandom. Mislim da ćete biti prirodniji drugi udarac backhand nego forehand. Dobro. Ista stvar, desna noga napred. E sad, guraš ruku pozadi, tako je, ka staklu, bravo. I koristiš trup i puštaš. Znači, efekat biča, bravo. E, to je mnogo bolje, to je odličan pokret. Ajmo, Stefaniđa. Ajmo, ajde, ajde, šta si se... Evo je, napred, bam! Tako je! Evo je, prva leva, dobro. Da, još malo dugo. Ovo je uspela. Evo je, bam! Odlično! To je to. Koliko si već u ovome? Koliko godina? 6 godina. Dobro, koliko je to dana, koliko je to sat, šalim se. A još jednom, pa ću ja. Da, da, ti tač oceniš distancu. Ništa, ajde da provam. Evo je sad. Eto, to, vidiš. Šta ti je distanca. Ajde, probaj backhand. Opa! Ajmo backhand, evo je. Igre, ajmo backhand. Backhand, volej, bam! Vrati se na sredinu, to, ajmo. To, ajmo forehand. Rokaj! Dobre, super. Ajmo ovako, servis. Jedna noga mora bude unutra. Znači, u ovom kvadratu. Taj kvadrat je samo za ono... A čekaj, druga sme spolja. Druga sme spolja, ne smemo sa obe spolje. Jasno. Znači, jedna mora bude unutra. Point je da... Ubacimo loptu u protivničko polje, koje je ovo. To je cijelo tvoje polje. Tvoj kvadrat. Tako je. Ne, ovo je samo zono ko servira. Mislim, ovaj ceo već. Pravogonik, tako je. Pravogonik, izvini. E, okrenut. I iznad ove gornje. I iznad te gornje, ti si okrenut prema bočnom isto. Dobro. I čekaš moj servis. A znači, ja ga ovako čekam. Evo ga, staneš ovde nogom. To je neki optimum. Leva noga na ćošak. Čisto da je pipnem, kao. Čisto da je pipnem, tu je. A, zato da bi držao distancu. Eto, tu je neka ovaj... Optimalna razdelja. Serviram, ti nastavljaš i igramo poen. I posle se te linije brišu. Viš da mi je bolje iz igre, samo kad, evo, urepaš. Evo ga! Dobro. Koliko je vremena prošlo od kad si mogao da igraš mozgom? Znaš, ono u tenisu, kad kažeš sebi sad ću ono da mu skratim i tvoj mozak uspe da pošalje poruku do tela i ti to uspešno izvedeš. Znači, koliko je vremena prošlo, ti nisi počeo da možeš telom da izvedeš ono što bi zamislio iz glave? Pa možda nekih godinu dana. Aha, znači to je proces. Ali sa konstantnim radom, zato što sam ja najviše vremena posvećivao sam sa sobom u terenu. Vežbam sam sa sobom, vežbam udarac, pa gledam. Pa vežbam udarac, vratim se s nekog turnira gde smo vodili decu i onda ja posle toga vežbam to što sam bio. Da, jasno. To što sam bio generalno nov u tome i onda sam morao nekako da sebe poboljšam i to je bio neki način sam sa sobom i sati. We'll be right back.
Da. E, da, to je fora, ono, promašit ćeš lopticu, ali onda kad imaš sportski duh, ko što ga muškarci, ja ovo verujem, imaju, onda će te to vući da ostaneš u igri pa da je pogodiš. Neki odustanu, ali većina ostane da je pogodiš. Ja želim da verujem da muškarci ipak još majke rađaju Obiliće. Ne, nemoj da mi rušiš, nemoj da mi rušiš sliku. Ne rušimo ništa. Uvijek pitan svoje učitelje kakav sam bio. Neki rezime, ajde. Zanimljiv, dobar. Sportski nastrojen, to je dobro. Dobro, doći ću. Ne trebam više, vedar duh i to je to. E, hvala ti. Da. Doći ću sigurno. Ništa, ajde da igramo još malo. Ljudi, vidimo se u sljedećem akcijanju. Baži, ajde. Ba, ba, ba. Opa! I, stigo si! Bra! I evo ga, najbolji udarac dana. Može, stižeš to, pac! Bravo, bravo! E, ovo je skor. Ovo je skor. Da, ovo je dobro bilo. Evo malo ovoga, rikošet. Bravo! Bravo! Opa, i evo ga. Oho! Evo ga, probudio se na kraju. Pa ne, čekao sam. Probudio se na kraju. Za finalnu špicu. Ne, igramo. A, mučko si, ajde.